Napadnuti organizator protesta 1 od 5 miliona u Novom Sadu, sinoć je primljen u urgentni centar kliničkog centra sa brojnim povredama i podlivima po glavi i telu. Njemu je ukazana lekarska pomoć i on se i dalje nalazi u bolnici kako bi lekari pratili njegovo zdravstveno stanje. Organizatori protesta najavili su okupljanje pod nazivom Stop prebijanju studenata u utorak 11. juna u 18 časova ispred Pravnog fakulteta u Novom Sadu. U Beogradu 27. po redu protest 1 od 5 miliona počeo je u 18 časova kod Terazijske česme, a završio se ispred zgrade RTS-a gde su učesnici oblepili ulazna vrata te zgrade nalepnicama na kojima je pisalo Stop lažima, budi normalan. Oni su oblepili ovim nalepnicama i neke od režimskih redakcija, Politike, Kurira, Srpskog telegrafa, Informera, ali i REM-a. U Nišu je posle skoro dvomesečne pauze protest Stop teroru za Niš bez straha 1 od 5 miliona sinoć ponovo održan. Na protestu su, između ostalih, govorili predsedavajući Saveza za Srbiju Janko Veselinović, predstavnik Stranke slobode i pravde Radovan Čejović, koji je rekao da je Niš sada simbol korupcije i leglo kriminala. I u Nišu su učesnici protesta pre početka skupa oblepili ulazna vrata gradske kuće nalepnicama na kojima piše Stop lažima, budi normalan. Protest na kojem je učestvovalo oko 200 građana završen je protestnom šetnjom do Niškog dopisništva Radiotelevizije Srbije. Na protestu 1 od 5 miliona u Kragujevcu, održanom pod sloganom Normalno, govorio je lider Dveri Boško Obradović i istakao da proteklih 6 meseci pokazuju da građani i opozicija mogu mnogo toga da promene kada se udruže. Tražimo normalne medije, normalne izbore, normalan parlament, normalan život, rekao je Obradović, a saopštile Dveri. Na istom protestu u Kruševcu predstavnik Dveri iz Ivanjice Milovan Jakovljević poručio je da je vlast uzdrmana i da će je vlastodržci urušiti sami između sebe. Zbog malog broja okupljenih, sinoćna šetnja u tom gradu je izostala. Za Slobodnu televiziju, Dina Cepenjor.